Od velikih grčkih govornika preko ljudi iz sveta umetnosti, iz sveta politike, pa sve do velikih poslovnih poduhvata, veštine prezentacije predstavljaju jednu od najpoželjnijih veština, ne samo u profesionalnom smislu, već i u ličnom. Prezentovati ljudi uglavnom smatraju da znači izaći pred nekom publikom, predstaviti neki proizvod, predstaviti uslugu ili održati predavanje. Prezentovanje podrazumeva mnogo više od toga. Prezentujemo, predstavljamo sebe pred komisijom za posao, kada pred poslodavcem tražimo povišicu i kada objašnjavamo zbog čega to tako tražimo, kada izlažemo neki svoj stav, sve je to u suštini prezentacija. Od toga koliko smo vešti i koliko smo dobri u prezentovanju, zavisiće i naš uspeh u toj oblasti. Zato smo za vas pripremili radionicu Veštine jasne i uverljive prezentacije. Radionica je akreditovana ispred Udruženja za psihoterapiju, savjetovanje i coaching i možemo krenuti sa radom u Beogradu ili u Nišu onda kad bude dovoljan broj prijavljenih kandidata.